katastrofa, to se tamo nenormalno, to se 3 dana jede, pije, u Srbiji na slavu se ne zove, čoveče. Doduše, mi u porodici nismo zvali na slavu, ali to je iz ekonomski opravdanih razloga. Tako su bar meni predstavili. To kod nas, to što dobiješ, to ti sleduje. Hoćeš da uzmeš drugo parče, znaš, tata reaguje koje... Oni Srbi nenormalni stoji iznad tebe kao moralna podrška. Ajde komšija, jeci, Mido, salate ovde, salate, Mico, nestalo. One čaše ko magične, koliko popiješ, ono se toko napuni, jebote. Mini čudoš, svi na kraju slave, ko čepijani. I svi dolaze i svi odlaze kolima sa slave. Rekao, jebote, kako? Bolje vozim kad sam pijan. I svi imaju računicu, kao računaju na kraju slave 2 piva od 0,5 puta, dakle to je 5%, znaš, puta, komšija, koliko beše stepeni ova rakija puta 45%, sve to sa 500 dinara podeljeno što će dati panduru, u redu je. Može, vozi. Ima i čudne neke, ili imate ovdje isti običaj kao u Srbiji što imaju, kad ti komšija donese tanjirić sa recimo parčetom torte, ti taj tanjirić moraš da vratiš pun. Znate vi koliko mi tanjiriće imamo kod kuće? Znači, pun špajs tanjirića. Komšinica već 2 servisa komplet kupovala. I uvek mi se zalomi na svadbama i na slavama neki lik koji je došao onako, pogotovo na slavi. Znaš, koji je došao sa ženom, koja je ceo dan bila pod haubom, sređivala se, obukla najbolju haljinu koja ima, šljašti sva, najcrveniji karmin, gospođa ide sija ko novogodišnja jelka. A on došao u majici turnir u malom fudbalu Dragačevo 2009. onako, koja je blago pocepana ovde, i izvali se preko stolice, onako ima mešinu naravno, i samo kenja cijela večer. Ja znam zašto je krenuo rat u Ukrajini, znaš, on sve zna. I onda mene kao, ti si iz Skoplja. Rekao, ne. Ja sam služio vojsku u Skoplju, ti mora znaš Dimčeta. Kao da je nas 30 u Skoplju i mi se svi znamo, znaš, kao. A znate šta je najgore? Što vas on ubedi da znate Dimčeta, jebote. On te, znaš ono, FBI, američka vojska, elektrošokovi, polivaju te vodom, ne izvuku istinu iz tebe. Ali te ovaj ubedi da znaš Dimčeta, jebote, Dimče, jebote, na pumpi što je radio, jednu pumpu je mu Skoplju, znaš kao, Dimče na pumpi što je radio, brate, Dimče sa cecom što se zabavljao, znaš, Dimče. Ti posle pola sata imaš sa onaj samoglasnik neprijatnosti, Dimče sa pump, ma da, sa pumpe, Dimče, što ne reče odmah, jebote. Ti imaš te samoglasnike neprijatnosti u nekim situacijama, to je, kad ti ovaj poznaje sa Dimčetom, a drugi je, kad ti ide neko u susret, i po osmehu mu vidiš da te zna. A ti ga kroz maglu znaš, ali imena nema šanse setiš. I onda si u fazonu, tražiš ime u glavi, nema šanse setiš, i kad je gusto ono, desi Miki, znaš, desi Miki ili Baki, to su sjajne zamenice, evo te. I tu se ne završava agonija na svadbama, dođu slike. Mi muškarci, mi smo spremni da izgledamo lepo na svadbi prvih 15 minuta. I nosimo naravno odelo sa mature. Znaš, ja još čuvam moje sa male mature, znaš, paše što da ne. Ali ja imam sako i kravatu na sebi prvih 15 minuta, možda do predjela. Posle ne znam, gde mi je sako, gde mi je kravata, s kim sam došao, na čiju svadbu sam došao. Jebe mi, znaš, i onda stignu slike. Ti si na njoj ispao majka da te ne prepozna koliko si ružan. Ona je ispala prelepo i gleda kao, ova nam je prelepa. Ovakvu sliku nikad nismo imali. Mora da je kupimo. I onda da 200 evra na slike, stavi ih u biblioteku i više ih nikad ne vidimo. Jeste se večeras dobro proveli, generalno na ovom festivalu? Znači, možemo da nastavimo sa stand-upom generalno u Makedoniji, u regionu, da. Ja sam srećan kad ljudi kažu, da, super je posao koji radite, jer mi smo stvarno naši da se bavimo nečim čime volimo da se bavimo. To nije lako u životu. Nije lako naći čime želiš da se baviš, jer pre svega kao dete imaš jedan san, a s druge strane imaš roditelje. A što roditelji umeju da ti useru svaki san, jebote. Rekao, nije ni čudo što ovi superheroji, niko nema roditelja od njih, jebote. Zamisli, hoćeš da budeš superheroj. Zamišljaš sebe onako u sjajnom odelu koje ti ide uz telo, tu tvoje slovo, plašt, onako viori, odeš kod tate, tata, hoću da spašavam svet. U ovome, sine, pedera sam napravio, jebe ti život.
Onda odeš kod mame, mama, hoće da spašavam svet. U ovome, sine, pa ovo je tanko, ne mogu da ideš, pa prehladit ćeš si pravu kosu, pa znaš kao, mama, nemoj da brineš, ja ću da letim. Da leti? Drogira se. Onda odeš kod babe, baba, hoću da spašavam svet. Važi, sine, aj ti nešto da pojedeš. I nikad ne odeš, jer babu ne možeš da ubediš da nisi gladan. Ti kažeš, nisam gladan, a baba ima neznačajan pogled. Samo malo. Moja baba je iz Skoplja. Samo malo je značilo vekna hleba sa džemom i šećerom preko. Mene su pitali kako ćeš ti da izdržiš ono kao život u Beogradu, seliš se iz drugu zemlju. Ja sam izdržao Coca-Colu sa šećerom u njoj. Zato što je tako bila manje gazirana. Piće sa najviše šećera u sebi je dobijalo još šećera. Mene ne može nuklearni rad da uništi sada. Ja sam obložen šećerom. Kako ću da preživim? Ali kažem, radim nešto što volim, nije lako. Onda posle odrastanja, posle detinjstva imaš osnovnu školu. Šta su nas naučili u osnovnoj školi? Zašto su nas spremili? Jeste imali sve ono ototehničko? I šta smo pravili? Kućice od šperploče. Kome to treba u životu, jebote? Deca u Kini već prave iPhone 13, jebote. Samo je Cheng Pu malo retardiran. Kao, Cheng Pu šta si to napravio? Kućicu. Cheng Pu, ajde na Balkan. Otvori kinesku radnju, vidi 200 denala. Onda dođe srednja škola, krene praksa, ovo ono, znaš, sad će nešto u životu te nauče. Ovde što te prvo nauči na praksi je, pazi, ne bi trebao ovako da radiš, ali je realno lakše. To ti prvo kaže, znate. Znaš, zamisli neko sad na praksi da bude hirurg, mlad doktor, ovaj hirurg kaže, tek te uspavljuju, ono, znaš kao, vidi, ne bi trebao da vadiš bubreg, ali realno lakše, te gurneš, izvučeš i ćao, prijatno. Onda dođe 18 godina, već smo formirani, znamo šta otprilike u životu želimo. Recimo, iz ugla muškarca, ja sam samo želeo za 18. rođendan da dobijem kola i da radim nešto s kolima, šta god, da vozim, da raznosim hranu, samo da vozim. I onda to shvatiš, to je na Balkanu nemoguće. Mi smo u saobraćaju nenormalni, jebote. Na semaforu, ne na žuto, mi na crveno trubimo, valjda osetimo sad će žuto, jebote. I to ne zatrubi tu, to legne na sirenu, jebote, tu. Kad treba levo da se skrene, nema slobodna ruka za migavac. A kad smo na semaforu, ko hobotnica se pretvorimo, jebote, znaš, s 2 ruke drži volan, s jednom ti ableduješ, 4 menja brzine i još uvijek ima 2 slobodne ruke, da reka, reko, šta se dešava ovde, jebote? Mi od osnovne opreme u kolima imamo muda do poda, jebote. Reko, gde ću ja ovakav u saobraćaju? Ali iznerviram se ja ponekad, reko, ma sad ću ja da im pokažem, bre, krenem ja, reko, sad ću ja da zatrubim i krenem ja da trubim, ali ja mislim da je moj auto gej. Mislim, nije on ni roze, niti ženski model, jednostavno ima taka nekako tananu sirenicu. Ja kad zatrubim, to zapravo zvuči kao tu. Znaš, kad bi mogao da pričam, bi u fazonu, izvini, jel bi mogao? Reko, gde ću ja ovakav u saobraćaj? Drugo, ovde, ne daj Bože, ti se pokvari nešto na kolima. Ona prskalica za šofer šajbnu. Dođeš kod majstora, gleda ga. I reko, majstore, šta je? Još krene vječna ja pamjat, vječna. Reko, majstore, šta je 5.000? Zašto? Za ruke. Ali za obe. Ima nekih lažu, mamu im jebe. Ali dobro je, živimo u zemljama koje su pune prosperiteta i blagostanja, je li tako? Imamo dokvalifikacije, prekvalifikacije, znate šta je to, da? To je za mene pre svega jedno veliko sranje, ali postoji kao opcija, ali je sranje. To je kao da radiš jedan posao 30 godina i nestane potreba za tim, pa te prekvalifikuju. Zamislite, neko bude lekar 30 godina i prekvalifikuju da bude kuvar. On napiše recept, ne može sam da ga pročita, jebote. Ja sam ovde napisao parmezan ili paracetamol. Kuva ručak iz 3 puta na 8 sati, ono, znaš. Ili baciš tog lekara u pornu industriju. I reditelj, ono, kao akcija, snimanje, ovo, kao, vruća sam. Jel jesi? Gde baš sad u pičku materiju, ono. Ili bude, recimo, manje lekara, više popova. Svi popovi pravo na pedijatriju.
Mora neko predznanje da se ima. Prozivaju, ono ispred ordinacije, neka uđe, čedo Božije, Dragica. Dragice, pad preglede 3000, misli koliko ko može, ali eto daju po 3000 uglavnom. Dragice, vi nema šta da brinete, vi ste sad u Božijim rukama. To ono najcrnije što možda čuješ od lekara. Ili recimo bude manje babica u porodilištima, više automehaničara. Svi automehaničari idu upravo u porodilišta, ali ih menjaju iz korena. Znaš, prvo skidaju slike, stavljaju Pireleve kalendare iz 2005. Tad su bile najbolje pičke na njima. I on hoće da radi taj posao, onda izlazi majstor iz njega, dolazi žena kao, a doktore, puko mi vodenjak, a to curi ko hladnjak je, mama, znaš. Ne izlazi majstor iz njega, on je ovako otvara kao, ooo, ti dobro da si do ovde stigla, jebo, znaš. I ovako je poređa, kao, ajde, daj ga još sada, punlevi, opa! I onda ga gleda onako kao da si mu doneo polovan auto na proveru, kao, gospođo, on ga neku valio, gospođo, on i ne liči na vas. A znate, otac je iz Japanaca, ja kad kažem Nemac, vi meni ne verujete. I samo za kraj želim da kažem da, kao što možete vidjeti, mi svi komičari se šalimo na račun bivših jugoslovenskih republika, što donekle i nije fair. Jer sve te zemlje su imali jako tešku istoriju i to se najbolje ogleda u našim narodnim pesmama. Mi Makedonci smo recimo od siromaštva i tugi napisali pesmu Zajde jasno sonce. Srbe recimo prate vekovi ratovanja, pa imaju pesme poput Plave grobnice. Crnogorci su isto i od muke napisali pesmu Gdje se kupaš. Bosanci spremaju letnji hit Što se kupaš. Hrvati spremaju hit za leto Srbe izlazi na more, ne? Ja kažem, vi ste bili jedna predivna publika, hvala mi sveg srca, moje ime je Stefanovski.